Dobar dan, deco. Ja sam Irena Krstić, vaš bibliotekar. Danas pročitat ću vam bajku Nevera strada. Sastali se jazavac i lisica da zajedno idu u lov. Zapita lisica jazavca: koliko veština znaš, jazo? A jazavac odgovori: 3. Ja znam 77, reći će lisica. Pođu oni svojim putem i naiđu na meso u zapetom lovačkom gvožđu. Jazavac i lisica upotrebiše svu svoju veštinu da meso pojedu, a da se uhvate za gvožđe, ali se lisica ipak uhvati. Šta ću, moj jazo? Zapita. Jazavac će joj reći: kad dođe lovac, a ti se umiri, tako da pomisli da nisi živa. On će onda metnuti struku i pušku te odapeti gvožđe, a ti beži. Tako i bude. Pošto svane, dođe lovac, opazi lisicu, gurne je nogom, a ona se ne pomeri. On poturi pušku i struku te odape gvožđe, a lukava lisica uteče. Opet se sastaše jazavac i lisica, koja reče: dobru veštinu pokazasmo, moj jazo. Baš dobru, uzvrati jazavac. Pođu oni dalje i naiđu opet na nekakvo meso gde behu i gvožđa zapeta. Nesrećna lisica se opet uhvati. A sad, jazo, šta ću? Jazavac odgovori: ti kažeš da imaš 77 veština, pa samo jednu upotrebi i izbavit ćeš se. Kaži mi svoju veštinu, zamoli lisica, a jazavče reče: kad dođe lovac, ti se igraj oko njega, uvijaj se oko nogu i raduj se, pa će pomisliti da si pitoma i neće te ubiti. A kada te pusti iz gvožđa, ti beži. Jazavac ode. Zora se ukaže, lovac se približio gvožđima. Opazi lisicu, a ona učini kako je jazavac savetovao. Lovac pomisli da je pitoma i stane je rukom maziti, pa odopne gvožđe i oslobodi je. Čim lisica vide zgodu, uteče. Opet ona sastane se s jazavcem i ponovo nabasuje na meso u gvožđu. Ali ovoga puta uhvati se jazavac. Šta ću, Lio? Zapita je on, a lisica odgovori: šta ćeš, to ti je sudbina. Nemoj tako, moja Lio, znaš da smo jedno drugom obećali da se u nevolji pomažemo. Ti znaš mnogo veština, pa me nauči, nekoj možda će pomoći. Ja nemam za tebe ništa, reći će lisica. Ono što znam, to je za mene. Jazavac opet reče: ja znam samo jednu veštinu, ali nisam siguran da će mi pomoći. Nego molim te, primakni se da se poljubimo i oprostimo. Lisica se primače, a jazavac hop lisicu za gušu. Ona stade za pomagati. Pusti me, jazo, šta učini? Jazavac veli: zajedno ćemo ovde čekati lovca, Lio. Ujutru rano dođe lovac i vide gde jazavac drži lisicu, pa poviče: drži, jazo, sokole, lovačku ti veru dajem da ću te osloboditi. Onda oslobodi lovac jazavca i pusti ga na slobodu, a lisicu stavi u torbu i odnese. Draga deco, to je bilo sve za danas. Sutra u isto vreme i na isto mesto. Ćao!